Pa šta si to radila? Ha? Šta si radila? Ma šta si radila? Ej, pa šta si to nabila na lice, ha? U ruku uzmi, tako, a tako, ja. Eto. Eto. Evo, gdje rukica, gdje ruka? Evo rukice. Evo rukice. Tu je ruka, Mari. Hoćeš snula? Snula? Evo ti snula. Evo. Gdje ruka? Moraš naučiti. Kako si malo prije radila? Evo ti snula. Evo čeći. Tako. Tako. Ajde. Kako? Kako radiš? Kako radiš? Eto ti. Eto ja ćeš ti veljtinu jednom. Ti si ovaj tvoj ring. Ti si. Kaj se sa njim? Kukuk. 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 Hello. Ne okić odigrati. Uzmi ring igrati. Ako čekaj.